Gospodine Panjotoviću, najpre vas molim da prokomentarišete izbore koji su završeni juče i da prokomentarišete vaš rezultat Socijalističke partije Srbije. Prvo da čestitam svima onima koji su prešli cenzus, čestitam i koalicije Pirot koji je dobila najviše na lokalu ovde, čestitam i SNS-u koji su drugi po rezultatima, onda i grupu građana Dosta je bilo, onda profesor Vladica Tošića. Mi smo imali na lokalu 9,5%, a na Republici 11%. S obzirom na koje uslove smo imali oko izborne kampanje ovde, malte ne totalni medijski mrak, iako smo mi očekivali da imamo veći procenat glasača koji će biti glasali za Socijalističku partiju Srbije, u globalu tu smo, nismo ni preterano zadovoljni, ali nismo puno ni nezadovoljni. Najveće situacije koje će se odvijati u formiranju gradskog parlamenta, ponovo će Socijalistička partija Srbije biti faktor stabilnosti ovde u Pirotu, što mi je drago i mi smo pokazali do sada da smo ljudi od poverenja kad se dogovorimo, bilo s kim se dogovaramo, da držimo reč. To je najbitnije. Otvoreni smo za razgovor sa svima, razgovarat ćemo i onda ćemo proceniti šta je najbolje za građane opštine Pirot, a i za Socijalističku partiju Srbije, za lokalnu vlast. Da li to znači da je još uvek rano govoriti o koalicijama? Pa znate šta, mi smo do sada bili koalicija za Pirot. Još nismo ni prespavali, da vam kažem. Onda da se malo utisci slegnu, da vidimo šta je, koliko je, šta je moguće. Jer sve se vrti oko 29. Nažalost, politika je takva, 29 odbornika koji ima, imeće on apsolutnu vlast za Pirot. Šta će biti, vidjet ćemo. Razgovarat ćemo, ima vremena, mislim da to mnogo rano sad da razgovaramo o temu. Imaćemo konsultacije, verovatno, sa vrhom stranke, da šta ćemo da radimo, koje su smernice od vas grupa, ćemo odlučiti.